I zdravo ljudi, dobrodošli u još jedan neplaniran vlog. Evo mama i Gagi su iza. I danas snimam vlog zato što kitimo jelku koju sam razgranao sad, ili kako se kaže, gledajte kolika je ova jelka. Ja sam bukvalno zaboravio. Nama su plafoni 3 metra, a jelka je 2,80, jel da mama? I da, sad čekamo Mariju, ovde je svetlo loše, sad čekamo Mariju da dođe iz škole i onda ćemo zajedno da kitimo i da snimimo neke videe, jer smo na jako uskom rasporedu, da tako kažem. Ja putujem u Egipat u nedelju 17. a Marija ima nastupe i onda ovo je jedini dan kada možemo da snimamo nešto, tako da sam ja došao u Novi Sad i da, mislim da će mi biti baš zanimljivo. Kao i prošle godine, samo nastavljamo. Moja mama maši iza kamere, a ne znam šta je. Sad ću vam pokazati. Evo je, a Gagi je nezainteresovan. Evo ljudi, Marija je došla i donela svetlo, sad imamo normalno osvetljenje, a Marija je tu negde, gospođice. Koliko zainteresovana osoba. Ne, sam umorna. Da, i sad ćemo da kitimo jelku i onda ćemo da snimamo nastavak našeg prošlogodišnjeg videa i jedva čekam bukvalno. Mada nisam još onako kao Christmas spirit, ali sad ćemo polako. Pa polako, s obzirom da tek smo sad počeli da živimo u decembru, bar ja. S obzirom da ti u oktobru imaš okićenu jelku? Nemam. Kitila sam. Nisi gledao moj vlog? Jesam, gledao sam. Pa onda. Šta? Da nešto? Evo ti sve sad. Malo ti grilo. Da. Evo ispao mi ukras. I evo ljudi, mama i ja smo okitili jelku, Marija ni jedan jedini ukras nije stavila na jelku, toliko o njenom fake voljenju kićenja jelke. Ali ja sam okitila moju jelku i sada moram da nađem da ću da spavam sutra, Vladimira, ne mogu tako. I dalje ne vidim to kao veći problem od kićenja jelke. Kad me društvo ne bude ispaljivalo, onda ćemo da pričamo o ostale stvari. Da, ali evo vidite jelka kako je lepa. Marija se nešto dera, nije po volji. Ali sad treba da snimimo videe za naše kanale i onda ja treba da se pakujem, a Marija treba da šta god Marija radi. Jer sutra gospođica nastupa, tako da će se to verovatno videti i u ovom sve vlogu, sve zajedno. Ne znam ni šta pričam više, baj. Ljudi, evo Marija nije tu ni sat vremena, sve mi je već pojela. Sve. Pogledajte ovo. Nisam pojela kolača koja sam znala. Jedino to što je donela, nije ponela prvi put u životu. I evo sad će i sijalica da mi isključi, da bi uključila svoj punjač. Pa te da uključila? Nigde, kući! Kako poko. Pa u kompjuter ću. Da, ali merdevine na sred stana su mi ovde. Ovo celo soba skrala. Ovde. I moje čarape. Koja normalna osoba držite da mraze na fotelji? Ja. I ovu zelenu glupost. Behind the scenes, Leo DiCaprio. Ma samo me nešto dearanžiraš. Dobro, ajde ovako. Ko? Mislim da si spreman sad za video. Ne može ovako. Evo ovako. Vladimir neće da vloguje svoj vlog, jer meni je dosta što imam svoj vlog, sad moram da vlogujem i njegov vlog. Ja sada jedem naranču.
Ovo je kako oljuštiti naranđu pred nastup, koji će biti veoma uspešan, da ja vama kažem. Imamo ovde 2, 4, 6 fanova u backstage-u. Prljave su mi ruke, ako dotaknem Vladimiru telefon, mislim da će me gađiti jednom flašom što drži. Tako da, mislim da je sad vreme da ja jedim i da me Vladimirov vlog ostavi na miru. Ko bi rekao da ova osoba nastupa za 15 minuta? Možda pomerimo malo. Treba da se ovajmo nekako. Treba da dobavim par poziva. On i dalje jede. Ma koga briga ko je ovdje šta će sutra Da vidite šta Ana radi na Future Park Festu. Yes! Njam, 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 njam. I evo ljudi, završili smo sa sajmom, sada polako idemo, tu smo svi. Gospođica je tu, svi su tu, i ova gospođica je tu. Vaši utisci sa festivala. Gospođica. Vaši utisci sa festivala. I dalje sam pod utiskom. Vaši utisci sa festivala. Znači, ovo je bila publika... Ovo je bio tvoj prvi live, znam da se prvi. Nije prvi u Srbiji. Pa malo mi je bilo... Kako držiš tu kameru? Bila je super na kraju. Eto, čuli ste iz prve ruke, ljudi. Eto. Marija, šta si to napravila? Ja neću, Marija. Jesi poručila hranu njima? Gledaj kako malo ima. Marija, možeš da nam pokažeš tvoju salatu, molim te? Jako je profesionalno spremljena. Ostavi meni... Stani! Da, ja ću poručiti. Dostava! Autogram, autogram. Ti znaš da je po drugi put. Marija, koja je to dijeta? No. I zdravo ljudi, evo ga novi dan, trenutno se nalazimo na slikanju za H&M sa Miomirom, koji je ovde sa mnom. Znači, Vladimira, nemaš pravo... Ja ne mogu da verujem. Čekaj, s obzirom da sam ustao, prije pola sata ne izgledam loše. Da, njih dvoje se slikaju, Anastasija kuka kao i uvek, ništa je nije po volji. Ja sam super, presvukao sam na sredu ulice, meni je cool. Miomiru je cool. Da, koliko ja mrzim ove stvari, kad svi krenete tako da snimate. Ajde sad. Malo i priče malo. Joj, pa ne mogu da verujem, joj, moram sad da ispišem mami čim završim. Pa je me čuvaš? Pa da, zato što je to jedna linija po ko se prvi javi. Ja ne mogu da verujem. Ja želim da si Deda Mraz donese. Prelepo.
Halo, dobro večer, hvala što zovete UNICEF Telekom. Hvala vam što pomažete ovim putem. U svakom kuca srce isto i svako voli život si lepe Ruču zagrljen tužnim licima Osnovna se